Dobar dan, dragi naši gledalci. Sa nama je danas Nemanja Popović. Mi smo u Golubincima u njegovoj osnovnoj školi. On je biolog i sada je na doktorskim studijama već na fakultetu, na biološkom fakultetu u Beogradu i već radi tamo kao istraživač, ima samo 25 godina. Dobrodošao, ali ti si ovde više domaći nego mi. U tvojoj školi osnovnoj smo. Tvoje vas naša. Hvala ti. I da počnemo onda od osnovne škole, da li je ovde negde počelo interesovanje već za biologiju ili možda još i ranije? Pa interesovanje moje za biologiju bilo je bukvalno od kad znam za sebe, znači i pre škole, a škola je samo doprinjela tome da bolje shvatim šta tačno želim i da upoznam neke oblasti s kojima nisam bio u dodiru pre toga. Kako to misliš od kad znaš za sebe si se interesovao pa, za biologiju? Pa bukvalno svako ko me znao od ranije zna da sam kao mali skupljao bube, da sam se time zanimao od uvek i onda samo se nastavilo dalje kroz celokupno školovanje. Nisi se plašio? Nikad se nisam plašio takvih stvari. I ostalih insekata, da. Kad smo kod toga već nešto smo pričali pre ovoga, mi laici smatramo insektima, šta ja znam. I bubice i sve nešto što ima šest nogu, to mi je nekako ostalo i škole, ili to tačno tako? Tako je. Glavna odlika insekata je da imaju šest nogu, ali njihova veličina može da varira od desetog dela milimetra pa do 20-25 cm. Dobro, znači u osnovnoj školi, pretpostavljam da si bio odličan đak, bio si đak generacija od Golubincima. Se sećaš čega se najrađe sećaš iz tog perioda, pogotovo toga što je vezano za biologiju, pretpostavljam da si učestvovao na takmičenjima. Jesam. Pa, generalno, učestvovao sam na takmičenja, dolazi sam i do republičkog takmičenja. Što se tiče samog sećanja, uvek najbitnije je tu bilo druženje, stvaranje poznanstva koje i dan danas traju. A generalno, što se tiče biologije, naprimjer moja nastavnica, ona me je naučila dosta toga o biljkama u kome nisam imao kontakta i zavolila sam i tu granu biologije sa njom. Jeste imali ovde i kabinetsku nastavu, jeste imali prilike malo o tom domenu malo da istražujete već kao osnovci? Pa imali smo malo praktičnog rada, ali za uslove škole to je zaista bilo sasvim dovoljno. Iz ove perspektive to mi deluje malo, ali kao dete koje se prvi put susreće sa tim, to je bilo zaista dobro. Bio si đak generacije, to znači da si se isticao iz svih predmeta, to je obično tako u osnovnoj školi. Da li ti interesovalo još tada nešto osim biologije? Da li si išao recimo na neka takmičenja još iz nekih predmeta? Pa išao sam mnogo takmičenja, išao sam i iz fizike, i iz hemije, iz tih sam oblasti imao rezultata, ali nekako biologija je na kraju prevagnula na svoju stranu. I nikada nisi imao dilemu čime ćeš se baviti dalje u životu i šta ćeš studirati? Pa, pred upis na fakultet imao sam dilemu gde sam se razmišljao između fizike i biologije, ali sam ipak upisao biologiju i nije mi uopšte zbog toga žao. A završio si gimnaziju Stare Pazove? Da. Isto kao Vukovac? Da. Dobro, i da li u tom periodu bilo nekih takmičenja, nekih, i se sećaš? Isto sam išao na takmičenje iz biologije, bilo iz hemije, iz matematike i opet biologija je tu bila neka stvar koja je uvek dominirala. Dobro, ali ako si ipak i fizika, znači da ipak te nešto zanimalo i jeste. Više onako neka kinematika, malo i optike, ali nekako na kraju kad sam upisao fakultet i došao do nekih viših nivoja, upoznao razne ljude, shvatio sam da se sve te stvari na kraju preklapaju i da opet mogu da se bavim takvim stvarima u nekom daljem istraživanju. Biologija, koliko ti je to, mislim, bilo važno i u tom periodu srednje škole i da li bi izdvojio nešto, neko takmičenje ili nešto što si, šta znam, otkrio u tom periodu, nešto te fasciniralo možda u dodiru sa nekim kolegama ili si možda imao prilike da odeš negde. Pri tim takmičenjem, da li si išao možda na neke seminare Petnica ili tako nešto, da li si bio negde? Jesam, bio sam i u Petnici, to mi je bilo jedno od jako značajnih iskustava, jer je Petnica predstavljao jedan bukvalno prozor u novi svet koja je bila opremljena najnovijom opremom, pogotovo za jednog srednjoškolca, gde smo naučili mnoge stvari i bili su intenzivni kursevi. I upoznao sam neke ljude koje sam na kraju na fakultetu se ponovo susreo sa njima i zaista nas je ona uputila u neke pravce koji bi nam pomogli oko samog izbora i načina funkcionisanja. Pa da, oni su istraživački centar koji je na dobrom glasu, možemo reći, u više oblasti. Da.
Da li si se posebno pripremao nešto za fakultet, odnosno za prijemni ispit, kako je to izgledalo? I pa išao sam u opštu gimnaziju, Pazovačka gimnazija, opšta gimnazija, da? Da, opšta gimnazija. Išao sam na pripremnu nastavu fakulteta tokom polugodišta jednog, gde mi je pomogao da se setim nekih stvari iz ranijih godina, da utvrdim to znanje i zaista mi je pomoglo da bi mogao spremiti prijemni. I na kraju sam uspeo da ga spremim kako treba, upisao sam na budžet i zaista se pokazalo da je to okej. Okay. Entomologija je sada tvoja oblast. Da li si se oduvek zanimao za insekte baš? Pa insekti su bili tu, uvek su se provlačili. U jednom trenutku bio sam tome ili bliži da bi se možda bavio kornjačama ili pticama, ali na kraju insekti sa svojim raznolikostima zaista pružaju neverovatan obim mogućnosti. Da li je to što te fascinira kod insekata? Raznolikost vrsta ili... Raznolikost, njihova neuništivost, rasprostranjeni su po celom svetu, adaptirani su na sve moguće životne prilike i imaju mnogo dodira sa čovekom i mogu i pomoći i odmoći i preklapaju se različiti sfera van života. Kako sam mislio neuništivost? Mislim, pa imamo, baš da su neuništivi. Imamo insekte koji mogu da izdrže temperaturni raspon od 100 stepeni, od minus 50 do plus 50 stepeni bez problema i da dalje nastave svoj život. Otporni su i neki na zračenje, neki su otporni na surove uslove, da budu u hibernaciji godinama i da se opet vrate nazad iz toga. Dobro. Odličan si bio student, tvoj prosek je negde preko 9,5, čini mi se. 9,40. Dobro, i master si završio brzo i mislim da je isto to visoka ocena, možda čak i 10, tako se. Jeste, jeste. Dobro videla. Šta ti je bila tema? Entomologija je vjerojatno bila tema i diplomskog i master školovanja tog daljeg master rada. Pa, što se tiče master rada, on se bavio uticajem jedne vrste parazitskih osa, biljnih vašiju, na kulturi uljane repice i njihovom potencijalu za upotrebu u biološkoj kontroli kako bi se povećao prinos, a smanjila upotreba pesticida. Tako, to što se tiče diplomskog, pošto smo i po bolonjskom sistemu fakulteta, mi nismo imali diplomski rad. Aha, dobro. A ovo što ti master rad, to zadirje već u poljoprivredu. Znači da ti interesuje ta veza biologije i poljoprivrede. Da li ti to tema sada, već imaš 25 godina, već si na doktorskim studijama, tako da i radiš kao istraživač na fakultetu, tako da imaš, pretpostavljam, prvo mnogo posla, je li pa, tako? Tako je, imam. Tema se dalje nastavlja na temu iz sa master studija, isto se bavi na uljanoj repici kao jednoj kulturi koja ima potencijal, pogotovo sa ovakvom energetskom krizom, sa proizvodnjom biodizela i ostalim stvarima, gde se pokušava da vidimo da li neka poluprirodna staništa, znači neke živice, livade, travnati pojase i pored polja, imaju mogućnost da postaknu takozvane prirodne neprijatelje, biljnih vaši u ovom slučaju, kako bismo mogli da iskoristimo taj potencijal, dobijemo veći prinos, a imamo manje zagađenje životne sredine. Ako sam ja to razumela, vi proučavate više vrste insekata, kako jedni utiču na druge. Da, dobro. Različitim ekološkim interakcijama. Dobro. Da li to u prirodnim uslovima ili imate mogućnosti u laboratorijskim uslovima? Ovaj moj deo se sastoji samo u prirodnim uslovima. Znači, izlazimo na polje, u njive i na osnovu toga određujemo kako bi šta mogli da gledamo i onda to kasnije upoređujemo kroz različitu analizu podataka. Da, tvoje istraživanje već ulazi u sferu egzistencijalnih stvari. Mislim, radi se o dizelu, mislim, rekao si biodizelu, znači o energentima. Između ostalog, da. Pa onda, u konačnom, kad se kaže poljoprivreda, misli si i o hrani. U celom tom nekom lancu proizvodnje ulazite u neku sferu koja je vrlo bitna za život svih ljudi. Tako kažemo neki običan život. Da li si imao prilike da uporadiš svoje istraživanje i da li si u kontaktu s nekim kolegama na nekom širem planu? Pa ovaj projekat, odnosno moja doktorska disertacija, je deo jednog velikog međunarodnog projekta kojim se bavi 13 zemalja
Tako da postoji mogućnost da će se ti podaci nekad upoređivati, jer oni imaju različite sisteme poljoprivrede. Naprimjer, kolege koje su iz Engleske, oni zbog zakonskih obaveza da imaju travnati deo između polja, već imaju takve potencijale, za razliku od nas gde mi takvih margina, odnosno tih travnatih pojaseva nemamo, koji su najviše posle Drugog svjetskog rata razoreni zbog tadašnje politike u agraru. Dobro, da li, pomenuo si 13 zemalja, ko je organizovao to istraživanje na tako širokom nivou? Financira se iz Evropske unije istraživanje, to je veliko istraživanje koje je već sad pri kraju. Financira se iz Horizon 2020 projekta, tako da okupljeno je iz različitih sfera, iz svih tih bioloških sfera, ali u preklopu sa poljoprivredom. Dobro, i kada bi rezultat tog, šta bi bio najbolji rezultat tog istraživanja? Pa najbolji rezultat bi bio da pokaže da mi možemo imati dobar odaziv, odnosno da prirodni neprijatelji zaista dobro utiču kad na to. Kad kažeš mi, to misliš samo na Srbiju ili misliš uopšte na sve zemlje koje to istražaju? Uopšte populaciju kao neko ko bi imao koristi od tih cvetnih margina ili tih... Znači, biolozi misle globalno. Mislimo globalno, no to je jako bitna sfera. Ali ako se pokaže da je nešto kod nas korisno, može uz male modifikacije da bude korisno još negde drugde, jer biologija jeste iste. Postoji razlika normalno, postoje različite vrste i različiti uslovi iz regiona do regiona, ali generalno, ako bi se to pokazalo, mogli bismo da kažemo ljudima da usitne parcele, da se drugačije organizuju, ali da neće morati da upotrebljavaju toliko količinu pesticida, na primjer, da bi tretirali insekte u poljima, koji mogu biti jako značajni, jer mogu uništiti ceo rod. Dobro, da se vratimo recimo na željeni rezultat vašeg istraživanja, šta bi bio? Pa željeni bi bio to da se pokaže da možemo i da ćemo onda nekom moći da preporučimo poljoprivredniku da ostavi jedan deo koji nije pod kulturom, odnosno ili da bude zasijan nekim drugim biljkama, koji će pomoći da mu tako se pokaže i on neće morati da upotrebi jedan deo pesticida, barem za ovu sferu. Normalno postoje različita istraživanja i za druge sfere, i za oprašivanje, i za to, ali to je već šira priča za kojom se neko sigurno bavi dalje. Dobro, a ovo znači da bi imao isti prinos? Isti ili čak i bolji prinos. Aha. Dobro, to je ekološki značajno. Normalno, da. Ne zagađujemo našu životnu sredinu i živimo i zdravijim i boljim životom. Što uopšte misliš o koliko je kontrolisana ta upotreba pesticida u uzgajanju hrane? Na nivou Srbije i dalje postoji veliki problem da imamo zaostalih pesticida koji su zabranjeni, koji su jako kancerogeni i štetni, što po čoveka samog, što po životnu sredinu koji se dalje upotrebljavaju. Imamo problem sa tim da dolazi do švercovanja iz drugih zemalja zabranjenih stvari, kao i toga da nemamo kontrolu primene pesticida. Nemamo mi, neko će reći stavit ću malo više, neće to značiti mnogo, a u stvari će mnogo značiti, uništit će zemljišnu faunu, neće biti dobro, zemlja će biti lošija, bit ćemo zatrovani i ti pesticidi se neki jako teško ili sporo razgrađuju i ulaze u hranu i u nas same. Kako mislite, da li to znači da ne postoji svest ovdašnjih proizvođača o toj opasnosti? Ne postoji prava svest. Ljudi su svesni da se nešto dešava, ali nisu svesni samih posljedica. Jer posljedice nisu samo za njih. Neko će reći, nije mi ništa zbog toga. To i donekle jeste, ali, na primjer, može da utiče mnogo na trudnice, na decu, jer su to mnogo osjetljivije grupe koje takve stvari mogu da reaguju. Jer mi to govorimo o onome što svakodnevno upotrebljamo u ishrani, a na njivi raste, na primjer pšenica, ne znam, suncokret. Na sve kulture, na svo povrće, čak i na meso i na mleko, jer se sve to kroz lanac ishrane prenosi. Čak imamo slučajeva gde dolazi do nakupljanja, na primjer, u mesu može biti veći sadržaj nečega nego u ovome, jer ne može da se izbaci iz organizma. Dobro, to je ozbiljna priča. U kojoj, da li preduzimate vi na biološkom fakultetu neke mere, tako da kažem, neke istraživanje ili neke naučno popularne mere, tako da biste uticali više na proizvođače hrane i u saradnji možda sa poljoprivrednim fakultetom ili na neki način da, mislim, ne možemo svi u sve da se razumemo, vi se u to razumete, koliko imate podršku uopšte da to primenite? Pa mi to kroz različite medije, kroz društvene mreže pokušavamo da ljudima objasnimo kako stvari stoje. Neke kolege sa mog fakulteta se bave teškim metalima
i drugim stvarima, ali ne iz ovog aspekta. Neki se bave koliko, na primjer, u pčelama ima teških metala, kako su raspoređene i ostale stvari, ili kao pčelama kao indikatorima zagađenosti životne sredine. Dok se mi bavimo više ovim nekim ekološkim delom, da pokušamo da shvatimo kako šta funkcioniše, a za primjenu i to neko šire znanje, ipak treba da bude saradnja i želja vlade i ostalih elemenata koji bi mogli zakonski da donesu pravilnike koji bi morali da se poštuju da bi smo došli do zdravije životne sredine. Da, to interesovanje za zdravu hranu sada je mnogo veće nego pre jedno desetak i do desetak godina. Čini mi se da neka svest o tome raste i da se i naučno popularno pristupa tome. Sad pitanje je koliko to ko zna dobro da protumači, preporuči, a koliko možda to ima zloupotrebe i tako dalje. Šta se podvodi po zdravu hranu? Koje, mislim, to je otprilike pleonazam. Čim je hrana, treba da koristi nam zdravlju i životu, pa trebalo bi da je zdrava, mislim. A trebalo bi, ali ljudi često pribegavaju različitim metodama da bi došli do većeg profita, ne interesujući ih šta se u stvari dešava na kraju sa svim tim stvarima. Tako da to jeste veliki problem od toga da imamo problem sa lošim kvalitetom meda, sa lošim kvalitetom hrane, sa stvarima koje su, imaju previše pesticida, a u Srbiji se to jako slabo kontroliše. Da, to je problem. U širokim mogućnostima komunikacije danas, ti i tvoje kolege naravno imate mogućnosti da pratite istraživanja iz bezmalo svih oblasti koje vas interesuju u različitim delovima sveta. Da. Da li to koristiš i da li vam to koristi u konkretnom istraživanju? Pa koliko koristi. Je to dostupno i koliko su otvorene prosto ta istraživanja za neke vaše upotrebe i da li vam to stvara neke veze na tom globalnom nivou u naučnoj oblasti? Pa, to je u stvari osnova nauke, jer nauka na lokalnom nivou ne može funkcionirati. Svi mi imamo kontakte, svi mi čitamo radove iz ljudi iz različitih krajeva sveta i to je način kako nauka zaista mora da funkcioniše, jer ako neko nešto uradi istraživanje, takve stvari se objavljuju u naučnim časopisima. Mi onda pogledamo to, vidimo da li nas interesuje. Kad to pročitamo, možemo da pokušamo da ih kontaktiramo, da li su spremni za saradnju, da li bi taj dan kažu još neke stvari koje su, gde su možda pravili greške, pa da mi napravimo bolje ili, ne znam, jedan tim radi jedan deo, onda se materijal pošalje, drugi deo radi prije neku fizičku hemiju ili ne znam, nešto tog tipa, analizu teških metala i tako u toj saradnji međunarodnoj sve funkcioniše, jer generalno ne možemo mi, pogotovo što smo zemlja koja ne ulaže preterano u nauku i zaista nema mnogo sredstava, dok evropske zemlje imaju mnogo više sredstava i imaju mnogo više opreme koja je zaista skupa i koju mi trenutno ne možemo da priuštimo, tako da saradnja njih i nas je do velikog napretka, pogotovo što je Balkan sam po sebi centar biodiverziteta, imamo mnogo veći broj vrsta i životnih zajednica u odnosu na centralnu Evropu gde je usled glacijacije mnogo manji broj vrsta i neke vrste koje mi bismo rekli da su na primjer kod nas česte, kao što je jelenak i koji kod nas jeste zaštićen, ali je Kad mu dođe sezon, zaista ga ima gde god hoćete, u Nemačkoj, on se javlja jako retko. Čime se to objašnjava? Pa time se objašnjava da mi imamo još i dalje koliko toliko pravih šuma, autohtonih šuma, dok oni više imaju plantažnih šuma sa dosta četinara koje njemu ne pogoduju. Dobro, da li u kontekstu te priče, da li mi ipak možemo da računamo da još uvijek imamo zdravo zemljište, na primjer, donekle, ili negde i očuvanu životnu sredinu i da je to neka naša komparativna prednost možda za proizvodnju zdrave hrane. Pa naša dosta se govori o tome da tu ima nekih prednosti, odnosno na ovaj razvijen svet koji je već prošao pa imamo razna zagađenja. Imamo baš iz tog razloga što smo industrijski malo kaskali za njima, tako da nam fali taj jedan industrijski period i u kojem smo mi dalje sačuvali koliko toliko. Sad, tehnologijama se mi približavamo ka njima i sad je trenutak, ili smo možda čak malo i okasnili, da sačuvamo naše zemljište, da ostanu njegove karakteristike kakve treba, da bi mogli da koristimo kao zdravu ishranu, pošto se zemljište jako teško obnavlja i treba mu dosta vremena. Problem je u tome što mi već sad imamo problem sa gubljenjem humusa u Černozemu, a taj problem se rešava jako sporo, jer stvaranje humusa je proces koji zahteva stotine godina. Dobro. Da li osim nauke kojom se baviš,
mislim, biologije, imaš još neke interesovanja? Pa, interesno su onako nešto što bi se rekao da je uvek vezano za biologiju. To je uvek imanje nekih egzotičnih životinja u, kao svojih ljubimaca. Naprimer? Imam papagaje kod kuće, imam, na primjer, jednu tarantulu, imam neke vrste... Tarantula, to je opasan pauk, je li tako? Pa, opasan, uslovno rečeno. On jeste otrovni i u Srbiji nema toliko velikog pauka kao što je tarantula, ali zaista ne može biti nešto preterano opasan. Pogotovo neke vrste koje imaju slabiji otrov, imaju neke iritirajuće dlačice, ali one nisu toliko opasne ako ga ne dirate. Ako ga pustite živi u svojem terarijumu, on neće imati načina da vas povredi. Dobro, prekinula sam te, znači papagaj, tarantula, što imaš još? Pa imamo ako nekih tu još zebice neke, onda jedno vreme sam imao stonogu, kao mali sam imao kornjače. Stonoga je li insekt ili nije? Pošto ima stonogu, onda nije. Nije, ona je jedna grupa srodnih insektima, znači paukovi i razne krpeljigrine su jedna grupa, rakovi su druga, insekti su treća i stonoge su četvrta grupa koja čini zglavkare. Stonogu si imao u kavez, mislim... Da, da, u terarijumu isto, da. U terarijumu se isto zove, da. Da, da. Znači, da je ako akvarijum, samo što je zatvoreno sa svih strana i nema vode, nego je najčešće zemlja kao substrat. I čime si hranio? Pa drugim insektima ili buvašvaba. A kako si to ovaj, kako si hranio? Pa mislim, ubaci se insekt kod nje i ona prirodno ima nagon za lovom. Dobro, a čime se hrani tarantula? Isto insektima. Najčešće insektima, ja im dajem brašnave crve. A to se prodaje, mislim, ti crvi? Proji se i gaji se. Gaji se kao hrana za druge životinje. Je li bilo interesovanje tvojih drugova, mislim, društva koje se uopšte ne bavi time da dođe da vidi kako to izgleda? Pa ljudima jeste zaista fascinantno kad vidi takve stvari. Ima dosta kolega koji se zaista bavi, imaju čak i više od mene i veći broj vrsta i bolje ih poznaju. Ja sam relativno nov u toj grani, ali jeste ljudima zanimljivo, nekima je strašno, pa ali jest. Šta je tu? A on, ti složi, misli, samo je to u terarijumu i ništa. Nemaš ovaj, kako ti kažem, mislim, gajiš ga koliko dugo može da živi, recimo, tarantula? Pa tarantula može nekih 15 godina, možda i više. Dobro. A stonoga, mislim da oko 10 godina, mada zavisno si od vrste. Uh-huh. A to si legalno nabavio ovako? Da. Prilika. Da, da, da. Da. Dobro, to je interesantno, stvarno. Kako, da, eto, to je vezano za to čime se baviš, a neka interesovanja sasvim drugačija, nešto u sportu, ovako nešto, pa kao, nemaš vremena ili... Nisam se nešto preterano, volim dosta da pešačim i, na primjer, kad idemo na terene, tu bude i po 10-15 km dnevno da se pređe po različitim terenima. Dobro, da li stižeš da se družiš sa generacijom? Ne znam, nešto da izlaziš i tako pa, dalje. To se podrazumeva, za to uvek mora biti vremena, sve ostalo, ako to zanemarimo, sve ostalo je nebitno. Živiš na relaciji Golubinci, Beograd, rekao si mi u stvari da si još uvek u domu. Da, u domu sa studentskom, u studentskom gradu. Dobro, studentski grad je od uvek poznat po vrlo onako živom, kulturno zabavnom životu. Mislim, bio i tako, ali stižeš, mislim, jesi tamo učio, jer ima dobrih uslova da učiš i u studentskom gradu. Pa ima, ja sam nekako... Ima biblioteka, ja sam više naučio da učim uz muziku, jer mi pomaže mnogo da se izolujem od sredine u kojoj se nalazim, tako da mi nikad nije to predstavljalo problem gde ću da učim ili to. Sa slušalicama izolujem se muzikom i to mi dođe... Neka posebna vrsta muzike. Varirao sam od različitih žanrova tokom studija. Znači, to sam počeo od početka studija i varirao sam iz različitih žanrova. Najčešće su tenki instrumentali da ne bi tekst odlačio pažnju. Da, da, to se meni čini. Kako se odmaraš slobodno vreme, kako provodiš, voliš da putuješ ili imaš neko vreme za svoj godišnji odmor i tako? Pa ne, ni za jednu godinu nemam nešto precizirano. Da li će to biti more, da li će biti odlazak na neko kampovanje ili to sve zavisi kako se ukaže prilika, kako se društvo poklopi, da si najbolje iskoristi vreme. Dobro, imaš samo 25 godina, već si na doktorskim studijama. Da li je tvoja ambicija akademska karijera? Već si istraživač na fakultetu, da li bi volao da budeš profesor i da se baviš istraživanjem? Ili možda više da se baviš samo istraživanjem, da budeš na nekim terenima,
možda nekim egzotičnim krajevima biologe zamišljamo da su, ne znam, u prašumama Amazonije ili tako negde? Pa, ovako, idemo u tom pravcu akademske karijere, u kom pravcu, da li nastavnom ili čisto naučnom, još se nisam odlučio, a što se tiče tih egzotičnih, to je san svakog biologa da ode na te neke egzotične destinacije gde je fauna neuporediva. Ne može se porediti sa ovima kao što je kod nas, tako da to jeste cilj, ako se ukaže prilika, sigurno neće propustiti. A kako ti se čini koliko će da ta maci stvarno na doktorskim studijama, doktor nauka ne postaje se tek tako i ne tako mlad? Kako se tebi čini, koliko će tebi trebati posla do tog zvanja i tog statusa? Pa, ja se nadam da će to biti za nekih 5 do 6 godina, da je to period za koji mogu da uradim doktorsku disertaciju, pogotovo što je moj doktorska disertacija organizovana tako da ja imam tokom proleća i leta terene, a onda ostatak godine obradu materijala, tako da meni svaki problem u polju može da produži za čitavu godinu, jer ja drugu polugodinu ne mogu da postavim svoj eksperiment. Dobro. To je već neki plan za koji bi te pitala za kraj ove priče. Znači, to ti je u planu narednih 5, 6, 30 godina. Da li još nešto imaš možda u planu ili nešto želiš za pa, taj period? Jedan od planova mi je bio da pogotovo što se nalazi u takvoj sredini, zaista, golubinci jesu poznati i po tome što imaju jako kvalitetnu zemlju i to, ali nažalost, baš zbog toga nemaju ništa od prirodnih staništa. Znači, porediti se sa kolegama iz različitih delova Srbije, prosto čeno mi nekad bude žao što nikad nisam imao priliku da imam neko prirodno stanište, neko koje bi moglo da se iskoristi, na kojem bi ljudi učili kako ja funkcionišu, kako da se sažive sa prirodom. Prosto čeno to u golubincima nema, to je njena kletva zato što ima dobru zemlju i svaki kvadrat zemlje je iskorišćen za ratarstvo. A nema ni u našoj bližoj okolini onda? Pa ima. Ima ovamo nuz Dunav, postoje te plavne šume koje i dalje nisu iskorišćene. Postoje mali delovi pašnjaka kao što je pašnjak oko Krnješevaca i to. Ali cilj bi im bio da jednog dana napravimo jedno zaštićeno područje, barem u nekom smislu, koje bi očuvalo taj biodiverzitet, bujelo naš potencijal opštine za neki ekoturizam i spajanje nekih sitnih delova, povezivanje njihovo, jer tako povezivanje mnogo pomaže biodiverzitetu. Kada oni mogu da funkcionišu između dva velika ekosistema, onda zaista smo postigli nešto i možemo imati i poljoprivredu, ali i dobrobit za život i sredinu. To je interesantno. Zvuči, želim ti uspeh u tome, pa možda i doživimo taj tvoj projekat realizovan. Hvala. Hvala ti na ovom razgovoru.